konačno smo ovde. Pa, danas ćemo naučiti šta je zdravo, a šta nije. Pa, šta je bolje? Zdravo ili nezdravo? Zdravo! Tako je, Sally. Tako da, idemo da kupimo zdravu hranu, okej? Da bismo bile, tako zdrave. Okej, Sally, prije nego što odeš u radnju, povrće je zdravo, voće je zdravo, ali torte i slatkiši nisu, nikako. I od njih dobijamo karijes. Bravo, Sally. I orasi su zdravi, paprike, krastavci. Ja volim krastavce. I krompir. Da, bravo, Sally. Pa, obećavam ti tako da idemo da kupujemo zdravu hranu. Baci 5. Idemo. O, narode, to je avokado. Zdrav je. Tada. O, i krastavci. O, volim ih. Moj omiljeni spanać. Izgleda tako ukusno. Već želim da ga jedem. Sally, nadam se da Sally ide dobro. Nadam se da nije uzela čokoladu. Idemo. Evo malo paradajza. Moje omiljeno povrće. Da. Sally voli paradajz. Evo ga ovde. Okej. Idemo da uzmemo još zdrave hrane. Ko me zove? Jabuke me zovu. Jabuke. Jeste li zdrave? Narode, jesu li jabuke zdrave? Da, ljudi, jesu zdrave. Da. Mislim da sam uzela pravu stvar. Definitivno nisam pogrešila. Sigurna sam u to. Okej, hajde da uzmemo malo jabuka. Evo jedna, evo i 5, evo 3. Hajde da uzmemo 5. Ovo je sjajna jabuka. I ako pojedete jednu jabuku dnevno, nećete morati kod doktora. Idemo, tako. Tako je dobro. Okej, idemo. Ajde. Sally! Ima. Pa, reci mi šta si uzela? Jabuke. Bravo! I avokado. Izgleda da ti ide odlično, Sally. I ja sam isto našla svašta. Sally, vidi, ananas! Vidi. Ja imam olovku. Ja imam ananas. Ja imam olovku. Ja imam ananas. Ja imam jabuku. Ja imam ananas. Znaš šta, uzet ću ananas. Okej, Sally, ajde da završimo shopping. Idemo. Obožavam ovo. Je li zdravo to? Ne, moram da pitam prijatelje. Prijatelji, je li ovo zdravo? Ne. Ne mogu te uzeti, žao mi je. Okej, mislim da sam gotova. Okej, sad moram da idem da potražim Sally. Nadam se da je Sally uzela zdravu hranu. Narode, vi pričate sa mnom. Baloni! Ćao, baloni! Hoćete li da uskočite u kolica? Okej, narode, jesu li baloni dobri? Okej. Uzet ću ih svakako. To je to. Hajmo! Sally, ćao! Ćao!
uzela si borovnice, krastavce, Uzela sam avokado. balone. Ovo. O, Sally, odradila si odličan posao što se tiče zdrave hrane. Ali zašto si uzela balone, ukrase i ostalo? Ne razumem. Jer mi se sviđaju. Ok, Sally, odradila si odličan posao i zaslužuješ balone, ukrase, dekoracije, kugli oči i idemo na kasu. Ćao narode. Nadamo se da vam se svidjela epizoda i nadamo se da ćete nam dati veliki like i pretplatiti se. Ostavite komentare ispod posta. Mislim da će Sally nastaviti da kupuje zdravu hranu nesad kiše. Ćao narode! Idemo na Ćao. kasu. Da. Ok, ajmo. Idemo. Ajde. Ja ću. Ljudi, hajde da kupimo jagode, borovnice. Da, svidjet će vam se ovo. Ne, ali ja želim mafine i lizalice i sladoled. Dima, to nije baš zdravo. Od sada ćemo zdravo da se hranimo. Hajde da uzmemo neki grej. Sirena. Da, Sally? Ja želim neki kolačić. Izvini, Sally, ali samo ćemo zdravo da se hranimo od sada. Nema kolačića. O, višnje! Da, to je cool. Idemo, hajde. Hajde da naćemo šargarepe. Šta da ja uzmem? Da, to. Ja volim šargarepe. Obožavam ih. Ja jako volim šargarepice. Ukusne su. Celer. Jako volim celer. Ovo izgleda tako ukusno. Posebno kada ga jedem sa vegi sosom. Da, htjela sam i spanać. To mi je najdraže. Njami. Ovo je tako njami. Jako je ukusno i jako zdravo. Hajde idemo do Sirene i Sally. O, vidi ove jabuke. Uzet ću ovu. Ova izgleda lijepo. Malo žuti i naravno zelene, da. Ova izgleda odlično. Ćao Sirena. O, čao ljudi, šta ste vi uzeli? Ja sam uzela spanać i celer. O, to izgleda stvarno dobro. Svaka čast. A ti, Sally? Ja sam uzela malo višanja i grožđe. Šargarepe. Da, uzela sam zdravu hranu. Bravo, devojke. Idemo da nađemo još zdrave hrane. Imam ideju. Kakvu? Doći. Okej. Wow, Sally! To je moja cool ideja. Wow, ovo je tako cool i ukusno. Njami, da li želiš da uspeš? To je bila zdrava, ogromna ideja. Šta radite to, devojke? Rekla sam bez slatkiša. Nije moja ideja, Sally. Sally, rekla sam. O, vidi šta sam ja nabavila. To je humus. A ovo ne želimo da jedemo, okej? Okej, idemo. Vreme je. Marshmallow! I to jumbo pakovanje. Ovi su tako ukusni. Moram definitivno ovo da kupim. Izvini, Sirena. I ja! Devojke, šta radite to? Ne možete to da uzmete. Preslatko je. Sve vratite nazad, hajde. Ne, ali okej je pojesti jedan marshmallow dnevno. Zar ne? Hajde, idemo, devojke. Ne zadržavajte se na toj strani. Idemo tamo, hajde, idemo. Društvo, pišite u komentarima da li sam postupila ispravno. Ja mislim da jesam.
Jesti zdravo je dobro. Napišite mi u komentarima ispod i obavezno lajkujte i pretplatite se na ovaj kanal. Vidimo se ljudi, ćao! Ćao, Dima! O, ćao Sally! Dima, šta to radiš? O, Sally, treniram na svojoj novoj prostirci. Želiš li ti da probaš? Da, naravno, Dima! Okej, hajde onda. Okej, Sally, pokaži mi svoje gimnastičarske pokrete. Gledaj sad! O, čekaj, Dima, hoću ponovo! Okej. 3, 2, 1! O, ne, još jednom! Sada ću mnogo bolje da uradim. Oh, no! Šta se dešava sa Sally? Znam. Hej, 3, 2, 1... Ne, čekaj, Dima, želim još jednom. Dima, jako sam umorna. Sally, molim te prestani. Znam zašto si jako umorna. Sally, to je zato što ne jedeš zdravu hranu, već jedeš brzu hranu i čipseve. Dima, nisam znala, šta treba da jedem? Okej, Sally, prati me. Daću ti nešto mnogo zdravo da jedeš. Idemo. Okej, Sally, ovo je svo voće i povrće koje ja jedem. Wow! Jako je zdravo. Pa ovako, prvo voće imamo ananas, banane i jabuke. Znaš, jedna jabuka dnevno i drži doktora dalje. Zato treba da jedeš jabuke. Da! Okej, a sada? Sada imamo jedan avokado. Zar to nije tvoje omiljeno povrće, Sally, zar ne? Da, jeste. Da, a sada imamo brokoli. On je mnogo zdrav. A ja volim brokoli. Da, ovdje imamo šargarepe. Obožavam ih. I one ti daju mnogo energije. Stvarno? A sada imamo malo jaja. One su mnogo ukusne i jako zdrave. Volim ih. I one imaju mnogo proteina što je dobro za tvoje mišiće. Wow! I ostao je još jogurt. On je mnogo ukusan i daje ti mnogo energije. Kakav je to jogurt? To je od jabuke i borovnice i jagode. Dima, sada hrana je jako ukusna. Sada ću da jedem malo zdrave hrane. Sada ću pojesti malo šargarepice. Da, Sally, hajde da jedemo zdravu hranu. Okej, ja ću uzeti bananu. Okej. Trebaš obavezno da ih jedeš jer ćeš biti mnogo jaka. Ja želim bananu. Hvala što si me naučila da jedem zdravu hranu, Dima. Nema na čemu, Sally. Pokaži mi svoje pokrete. Okej, idemo. Svaka čast, Sally. Bila si fantastična. Jako brzo učiš. Hvala, Dima, što si me naučila da jedem zdravu hranu. Nema na čemu, Sally. Zato moraš uvek da jedeš zdravo, jer ti ono daje mnogo proteina, hrani mišiće i daje ti mnogo energije. Nisam vas vidjela, drugari. Ćao, narode. Nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao, narode. Okej, ja da čekam da vidim svoje čokolade. Pre nego što Dima dođe. Wow! To je veliki džinovski zeka. Hoćeš da pomirišeš?
možeš da pomirišeš ako želiš. Poješću je pre nego što Tima dođe. O ne, pogledajte Sally, jede čokoladu, a ne bi trebalo da jede čokoladu. Trebalo bi da jede zdravu hranu. O ne, imam ideju. O, zabavit ću se sa Sally. Bibidi babidi bu. Šta? Brokoli! Ja ne želim brokoli! Gde je moj čokoladni zeka? Jel ovde? Šta? Gde je moj zeka? To je okej, imam još jednu gurancu. Ha, Sally, eto ti sad. Sad jedi taj zdrav brokoli. Šta? Šta to radi? Šta to vadi iz ranca? Okej, ovo je moja druga čokolada. Vau, pogledajte ovu kucu. O, čokoladno srce. Vuf, vuf. Okej, poješću ga. O ne, nemojte mi reći da je to još jedna čokolada. O ne, Sally, trebalo bi da si do sad naučila lekciju. Bibidi babidi bu. Šta? Ne želim jabuku. Volim ih, ali ja ne želim. Gde je moj kuca? Jeli? Gde je nestao? Imam nešto još bolje. Narode, ko to radi? Moja treća čokolada. O, to je medvedić sa još jednim srcem. O, Sally će se svidjeti njena jabuka. Znam ona. Šta? Sally, gde si nabavila tog čokoladnog medu? I koliko još čokolade ti imaš u svom rancu? I odakle ti? Volim jabuke, ali želim da jedem slatko. Pogledaj. Kao tuga je. Sally, nisi pojela ni brokoli ni jabuku. O, Sally. Znam što treba da je dam. Treba da je dam moje omiljeno povrće. To je šargarepa. Da, stiže. Bibidi babidi bu. Šta? Šargarepa, želim slatkiše. Jesam li ja zec da jedem šargarepe? Ovo je za zeke. Vau, to je Kinder jaje. Vau, narode, ovo je moj omiljeni. Šta? Čokoladno jaje? To je moje omiljeno. O ne, moram da je zaustavim da to ne pojede. Bibidi babidi bu. Šta? Bibidi babidi bu. Ne radi. To nije u redu. Bibidi babidi bu. O ne, moj magični štapić. O, moram ti zaustavim rečima. O ne, Sally, sačekaj. Sally, jesi li jela čokoladu? Ne, pogledaj. Šta ti je u drugoj ruci? Ništa. Sally, treba da jedeš zdravu hranu. Sally, Da, Tima. jedeš čokoladu? Ne, Tima. Pričaš laži? Ne, Tima. Otvori širom. Ha. Sally, dakle jela si čokoladu. Da, izvini, Tima. Narode, uvek treba da jedete zdravu hranu. I narode, komentarišite dole jesam li učinila pravu stvar što sam spriječila Sally. Ne znam, narode, ja mislim da jesam. Bacila magiju. O, dajte nam jedan veliki like i pretplatite se. Ćao! Vratit ću ti za ovo, Tima. Jedem mi se nešto slatko. Otvorimo. Koliko slatkiša. Šta da odaberem danas? Ovo! Okej. Tako je lijepo. Preukusno izgleda. Hajde da pojedemo. Tako dobro. Sally, sačekaj, stani! Šta, Dima? Sjećaš se šta je Zuba rekao? Ne možeš da jedeš
jedeš slatkiše, jer sjećaš se imaš karijes, zar ne? Upsi, zaboravila sam. Okej, Sally, znaš šta je bolje od slatkiša? Sally, daj mi keks. Okej, znam šta je bolje od keksića. Šta? Ovo je banana i bolje je od keksa. Hajde, pojedi je. Hvala Tima, hvala. Idemo, narode. Tima pravi TikTok. Da, uzet ću svoj sladoled. Wow, ovo je moj omiljeni slatkiš. Šta da berim? O, toliko ih je puno. Šta da izaberim? Tako je teško. Uzet ću ovo. Okej. Narode, ovaj sladoled izgleda jako lijepo. Ovo ću da stavim ovdje. Sally, Da, Tima. šta sam ti rekla za slatkiše? Ali, Tima, želim da jedem slatkiše. Znam, i ja volim slatkiše, ali nekad ne možemo da ih jedemo. Možemo da dobijemo karijes, a to nije dobro za nas. Da. Ali znaš šta je bolje? Šta? Daj mi taj sladoled. 3, 2, 1. To je naranča, jako je zdrava. Njami, hvala Tima. Nema problema, Sally, samo zapamti, ne jedi slatkiše. Okej. Moram da idem. Malo sam pospana. Narode, Tima je pospana. Ona spava, ljudi. Idemo da podržimo gledalca. Hvala. Njami, šta da uzmem? Ovo. Tako je dobro. Moj stomak boli. Tako jako. Moram da kažem Timi. O, Tima. Da, Sally, Stomak me boli. Sally, mislim da znam zašto, jer si jela slatkiše. Mirišiš na njih. Izvini, Tima. Znaš šta, imam sjajnu ideju. Prati me. Okej, Sally, hajde da vežbamo. Da budemo zdrave i da se zabavimo. Osjećam se mnogo bolje. Vidiš, rekla sam ti, Sally, vežbaj, bit ćeš savršeno. Nismo vas vidjeli, ljudi. Narode, budite zdravi i ne jedite puno slatkiša. I vežbajte.